Pozdrav gostima prvim. Dobro jutro. Uzdravlja. Uzdravljen, dobro jutro, da, 5:30. Baš sam htio reći kako smo ovaj petak brzo ušli u eter. Već je prošlo čuku i pol vremena. Ali dobro. Kopistorius. Je, ko je s nama? S nama je Lelas iz Pankreasa. I Žiki iz Nomo Rajdlasa. Da. Kojim povodom? Pa nemam pojma, došli smo tu na pivu. Onako malo. Da. Bilo uz put je bilo. Sutra slavimo u Mediki rođendan. Sviraju s nama Pankreas, Abergaz, Kretenski osmijeh, onaj bend iz Turopolja, kako se zovu? Bend iz Turopolja. Pipi svira tamo. Pipi. Ajde. I mi. Dobro, reci nam nešto više o bendu iz Turopolja, molim te. Bend iz Turopolja se zove Kvar. Za ove smo sve čuli, ovo nas ne zanima. Popravak. Bend se zove Popravak. Ne zabavam se, bend se zove Kvar. Kvar. Okay. Zaprišića. Treba on doći s nama tu, ali nije zapeo ni. Mora registrirati auto. Da. Da, a karta za zetje. Zapravo vozi uopće, ovaj vlak ne vozi, jel? Pa sad si ja bih rekao da bi mu kotač mogao ispast, pa nije došao. A, to je to. Znači... Jel voze vlakovi do Zaprišića? Pa ne znam, vjerojatno voze. Pitaš. Kaj niste iz Zaprišića? A, ne. Nisi? Ne. A on sam ja zabrio. Ti si Zaprišić? Ne. A jebi. Nešto si, ti si za krivi bend pitao. Glavni bend su kako Eliš, Nomo Rajdlasi. Jesu. To je u ovoj Mediki. 25 kuna upad. 25? E da, okay. Ovoga, dijelimo rakiju na upadu. Znači, dofurate kartu nama i dobite rakiju. To je lepo. Polje, 3 litra rakije će biti sutra. Za 3 karte tamo. Za 3 karte. Da, zbilja, jel možemo mi tu ovoga malo? Možeš, imate šta? Imate kompjuter upaljen, pa da pustimo ni. Ne, ne. Sad se pokušavam igrati s ovim, ali da ne. Kaj kraj? Tražim kvar. Tražim da pustim Kvar. Ali na krivom tubu ga tražim. Odiš na Pornhub, napisiš Pupi Kvar. I to je to. Kako će nas ubiti sad u garaži kad čuje ovo? Žiki, donio si nešto od muzike si donio? Donio sam, da. Šta je to? Ja se nadam da sam pravi USB donio, da nisam neke svoje snimke od doma. nisi sve što je tu ovoga. A ti mi pusti nešto, jel? Samo malo da se to pokrene. Provjeru. Da. Daj nam hoćemo prvo poslušati pa ćemo o tome nešto reći. Može. Ajde, može. Odlično. Dobar si čovjek. Aha. Dobar sam čovjek, dobar da. Sam čovjek. Ne ti, ja. Evo nas nazad. Evo, slušali smo opet No More Idols. Provjeru, jel? Je. S novog materijala, kad je to snimljeno? To ti je snimano prošlu zimu, ako se dobro sjećam. Okej. Okay. To nismo imali do sada, evo sad imamo. To je nekakvih 10 stvari, koliko ja vidim, jel? O. Tako nešto. Ja. Imamo i spot za provjeru. I spot? Sve na YouTube-u, jel? Ima. Da. I na Pornhubu isto. I na Pornhubu. Jel primaju na Pornhubu ovoga? A skoro su nas izbacili. U dupe primaju. A ne, fakat. Da, skoro su nas izbacili. Da. Bili ste preloži. Da. Preopcijno je bilo za... Nije bilo cenzurirano. Da, ovo je sad cenzurirana verzija. Da. Jel treba potvrdit godine na YouTube-u? Pa treba, mislim da je za ovo minimalno 32. 32, ano. Znači više nekrofiličar sam. Ha, dobro. Ovoga... Žiki, okej, znači... Sutra slavi No More Idols, koliko godina slavi? Sutra slavi 9 godina. 9 godina? A, uživo. Uživo, da. Uživo. I svirat ćemo čak neke stvari koje nismo ovdje 5 godina svirali. Dobro. Daj ponovi, molim te, ko još svira kao vaši gosti, ko su, osim Pankreasa, dakle, koje je s nama, čućemo i nešto od njih. Sviraju Kretenski osmih iz Virovitice. Okej. Okay. Novi bend, jako su dobri. Ko svira u tom? Pa smo ih zvali. U tom bendu. Da, znaš možda ko svira. Pa znam ekipu ovak izbeđenja, ali više znam preko snimke. Aha, okej. Okay. A ne znaš imena možda?
Pa ne znam sad. Ok, dobro. Maja Morales, aha, Neven Cuganović, ja mislim da je bio. Neven Cuganović. Da, Mateo Cetinski i tako. Onda god posljednji... radi Mateo, ja odvalim. Ja isto, definitivno. Onda poslije njih sviraju Sonja i Abergaz. Dobro. Poslije njih je Kvar. Onda je... Bez Sonja. Onda je bez... Da, bez Sonje. Bez Sonja će se vjerojatno opet skinut gola sutra. Dobro. Onda poslije je Pankras i Lelas tu koji leži pored mene. Okay. I onda smo mi. Nećemo o njima, samo ćemo ovim drugima. Ovi bitnima. Ovi bitni, ne. I ovi iz Turopolja. I ovi iz Turopolja. Naravno. I Miki. I Miki. I Miki, da. Da. I Sonja. Bez Miki Sonja, i Sonja. Ništa. O, znači, 9 godina. Aha. To je lepo. Ja sam čak mislio da duže postojite. Kad ste bili prvi put ovdje... Onda ste bili čovječe... Onda smo bili mladi. Onda, mladi bend, da? Da, onda smo bili jebote. Onda, baš mladi. Što reza salamu? Jedno pitanje, jel, može svako za svoj bend reći, jer bendovi uopće više danas imaju internet stranice. Ili samo Facebook stranice. Kraska je... Imate... mi nemamo ni jedno, ali su nam drugi napravili jedno tri. Okay. Tako da nemam pojma. Ozbiljno? Da. Ja. Kje god ukucam, u zadnje vrijeme niko nema stranicu, nego svi samo Face. Pa dobro, pa nije to više popularno. Pa je, već Face. Prije bi onaj MySpace, pa više Face to nije sve... popularan. Pazi, ma, odkad da, sam da. Ja otišao. Odkad su mene izbacili. Pa zašto? Odkad si iz stranke izašao. Izbacili mi sa Face-a, pazi ti to je. A šta si radio? Nemaš vjerovat. Ne, niš, niš. Upravo, baš ono, zato su me izbacili. Pazi, nisam bio dovoljno aktivan. Malo kao paraga, ajde. Jao. To o, samo s Face-a su te tak izbacili. I u škole. I samo haba, naravno. Ima, ima, kak nema, pa ima još danas. Samo što kažem, bendovi valjda ne pokriću svoje stranice. Webove. Košta to, košta to, hoće to para. Košta, para, da. Nešto sitno. Da, a u panku nema informatičara, da. Da. Niko nije fair završit, treba jedan fair završit pa da se sve promijeni. Da, možeš misliti. Žiki, reci, 25 čuna je upad, jel? Yeah, to je rakija. Danas, ne? I rakija je džabe. Ne, danas, danas, sutra, sutra. Ne, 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 upad je danas 25, koliko će biti sutra? Sutra isto 25. 25. Mi smo, odlično, mi smo ovoga solidarni. Koji yeah. Znamo da ljudi nemaju Tipu novaca. To bilo? U Mediki. Ne, dole ili... Dole. Na vratima. To je lepo. Ljudi nemaju novaca, upad je ovakvi nak, treba biti bar 35, 40. Ljudi nemaju novaca, kaj, 25 kuna upad je rakija, to je to. To je okej, okay, da. Dugo, rakija se dijeli na upadu? A ne, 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 ne. Morate nama kartu dati pa dobiti rakiju. No more rakija. Aha, unutra kao. Da, da, nemaš kartu, dobiš rakiju. Ba, da. Lepo, lepo. Svidio? Krasna stvar. Strogi, ali pošteni. Da. Tako je, tako je. Da. Daj reci, ćemo možda dijeliti upad? Hoćemo. Hoćemo? Da. Daj, gle, iznad glava vaših piše broj telefona. Ja sam ga već 46-55-333, jel je? Je. Te. Sam dobro rekao? Je. I Smajlić. Jer, jer omjer trojki i petica ne, dobra. Piše R, E, Ž, I, A. Ništa, dijelimo upad. Koliko upada dijelimo? Jedan upad? Na dva. Ma, dva upada. Na dva. 4, 6, 5, 5, 3, 3, 3. Dva dečka nek dođu. Dijelimo dve rakije i dva upada. A to će biti tri rakije. Da. Nekak si to imam tako u glavi. Ali po osobi, po glavi. Po glavi, da. Po glavi, da. Ovoga, sutra u Mediki, Pankreas, Kvar. Kretenski osmijeh. Kretenski osmijeh, Habergaz. Exploited. Exploited i onaj band koji slavi. Sepultura. I Mateo Cetinski. E, da, da, sa Sonjom. Ko je s nama? Zdravo, ja bi dva upada, A ti bi dva upada? Da. Upo si. Upo si. Upo si. Šta ću ti ja? U bure. Hoćete postaviti gospodinu? Ej. Nećete postaviti gospodinu? Slušam. E, znaš ko je? Ko je? Ko je? Ko je? Ko je s nama? Branko je. E, imaš ovo da. Imaš dva upada. Čekaj, ajde, dobio si upad, možeš svirat već sutra. Te, jebate, jedno čovječ. A kog voliš sa sobom? Kog voliš sa sobom? Priznaj. Dečka. Daj ovoga, daj ime od dečka i...
i to je to. I daj se skinu sliku. Da, može, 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 evo, meni je nalazi sve i dva su to. Dobro, podatke ostavi u režiju. Da. Da, da. Može, ajde, kad se vidimo u pol osam, ono? Vidimo se u pol osam. Može, ajde, dobro. Na klupici za crkvu. Halo. Halo. Ko je s nama? Tomislav. Tomislav? Da. Zdravo, zašto ti nas zoveš? Pa, zovem za karte. Za karte? Ti bi da. Kartu? S kim može, ćeš doći? Kaj? S kim ćeš doći? Može, ja se čujemo. Čujemo se. Otkud zoveš, Tomislav? Iz Zagreba. A iz kojeg dijela Zagreba? Iz koje kvarte? Trešnjevke. Trešnjevka? Trešnja stara. Pa ti si onda osvojio kartu. Hvala. Tebi je blizu, ti možeš doći za džabe. Osvojati se kartu blizu medike. I tri dana na moru. Kaj? Keveliš? Čekaj, kažete mi sad, ja čujem i na telefoni, na... A, pa stišaj si svoj televizor. Stišaj si radio televizor. Stišaj sve aparate osim telefona. Ne mogu, imam i žiki, ima pre seksi glas. Moram ga čuti od strane. Pa vi se sad šuti, čekaj, sad će posebno za tebe poruku reći. Dok pričaš s nama, moraš ga čut preko telefona. Da. Da, to ajde tako vak, ćeš ga bolje čut. Da. Ajde ovako, ajde stavi ime i prezime i broj telefona. Stavi ga na Face pa ćemo ga pokupiti. Pa će te Žike zvat svaki dan po 5 minuta, to ti košta 5 eura njegovog seksa glasa da. Svaki dan. Mora se Ben nekak financirati snimanje spotova i to. Da. Okej. Okay. Okay. Evo, prodali smo te. Tomislav, ostaćeš u ređi sa mnom. Daj ćeš mi mjeru. Iskoncentriraj se na mjeru da. Jer Žiki će sad tu nastaviti pričati u tvoj radio prijemnik, pa to će biti teško. Čekaj, ona je skvara. To po pipi. Skvara, a nije. Da, ja sam se... pipi, ali duga čarapa. Oh, ja sam imam pipi. Dvije različite čarape. Moramo se ispričati pupijevoj mami. Dobro. Koja sluša. Da, jer ste... Jel... Da, nije pipi, nego pupi, mi smo se zeznali. Pupi. Kupi. Jo, krivo sam pročitali na osnovu. Ko bi rekao, čuda da se desi. Mirjana, nemoj se ljuti. Oprosti što ti sina zovemo pipi umjesto pupi. Ali to je sve tako slično. Ništa, dečki, ja sam kasnila, spavala sam malo prije. Šta ste rekli, šta niste? Sutra 9. rođendan, wow. Da, idemo u školu već. Je. Da, u drugi razred. Treći razred. Ma prvi pali smo. Zna, bibliotekar. Pali smo razred. Pa, šta sad radimo. Čitate, pale sam na svijetu, te knjigice. Ja čitam najnoviju knjigu Ante Gotovca. Opa, imaš to pametno, kako bankrutirat, a? Kako napraviti frizuru. Eto. Idi kupiti naočale. Kako da te žena ostavi prije nego što ode kod vidovnjaka. Prije braka. Prije braka. A, dijelimo još jedan upad na 4655333, je li tako? Tak je, 4655333. Tomislav je dobio, ko se želi družiti sa ovim bendovima i Tomislavom. Crnim Tomislavom. Evo, Tomislav iz Trešnjevke, to je najpoznatiji Tomislav. Evo, gle ovo. Jedna žena, Tomislava, sravnica. Halo. Halo. Halo, ko je s nama? Čujemo jesam dobio radio, jesi dobio si radio. Eee, Tino je on. Tino, odkud? Zdravo, Tino, odkud si ti? Ja, iz Rudeša. On. Iz Rudeša. Kedo, tam se čujem. I to da, je Trešnjevka, ma ne, tu ne? Sam na Megiću, Cugava. Ko? Nekaj, ovoga, jel mogao je dobiti taj upad, ono, i čuo sam da neka rakija, pa me više to interesira nekako. Da. Dej, e, ali ne mreš dobiti rakiju ako ne uđeš unutra. A, može, može, molim. Može. Čujemo se. Da. To ćemo to na je kraj. Bila nagradna šutnja sada da vidimo koliko. E, ma ne, čekaj. To je bio test. Ovaj mobitel s kojim zovem, ono. Ma da, to uopće ja, nismo sumnjali. Slabo, vrlo slabo sjeban. Ću. Ti se svoje upad i tri dana na Rabu. Može. I pozdravljam Fuksa. A čekaj, ništa pitanje neko nagradno. Pa bila je nagradna šutnja, kužiš to je bio test. Nema pitanja, bitno je iz kojeg si kvar. Nagradno šutnje. Radio li šta?
Šta? Šta? Pazi, ne, kaj sad onda? Kak, debeli, kad ti nisi ko? Znao da je bitna boja kože, iz kojeg si kvarta? A ne, ne, evo, naravno pitanje, koje je koje kosa? Nije za sad utvrđeno koje je. Muzike je u glavi. Aj, drudeša sam, ne, trešnjaka. Trenutno. Dobro, to je okej. Okay. Sada. Tino, jel da? Da, da, da. T-I-N-O. Ostaćeš sa mnom u režiji da ti uzmem mjeru. Tako je, ostane. Može, ajde. I kaj onda, popisi to? Pa valjda da. Ajde, Tino, onda na popis. Šta? Pa mislim, nemam ja pojma, ja sam tek došao. Može i bez popisa. A di si bio dosad? Pa on će uletjeti. Bio sam sve nešto. Vestina. Uopće nisam ni vidio da ste ušli. Pa mi smo tu od pet. Dobro, to sam vidio. Nisam vidio da ste ušli u eteru. Ne znam što je, što mi se desilo. Mi smo pet karata dali, šest pjesama pustili. A rakije, koliko ste ponudili? Ne, sutra rakije. Sutra rakije. Znači, ko je dobio upad, dobio rakije. Da. Nažalost. Nažalost. Samo jedno. Sutra ja za mene. A bit će što, ako ima za druge, ima za tebe, valjda je. Pa onda ovako se dogovoriš svima koji su došli, rak je tebi za taj upad što ste im dali. Kao, evo ti rak, a ne. A ne. U stvari, svi koji kupite kartu za upad morate nam dati rakije. To u stvari. To je zapravo. Zapravo svi koji su osvojili upad ovoga. Da. Daj rakije. Ali vi bi zapravo trebali onako sad, ne znam, do sutra napraviti neku pjesmu rakija i onda to pjeva. To je kao evo, svim vašim dragim ljudima koji su osvojili upad. Evo vam rakija. Evo opet telefona, ali halo. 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 Ali taj telefon pobježe. Nešto je. Aloha. S telefonom. Hawaii. Ali upade smo, dijelimo još upade ili smo podijelili sve? Dijelimo rakiju. Pa da još malo, ajde. Ajde, može još. Nagradno pitanje, kojeg spola je pjevačica Abergaza? Da. Evo, može. U iščekivanju iste. To je dobro pitanje. Da. Ajde, da, 4, doći će nam i njec, valjda. 4, 6, 5, 3, 3, 3. Tako, već neš dijeli. Aha, još jingle. Čekaj, ajde. Pit. Evo imaš tu svoj ovaj taj. Ste ga čuli? Ovo je sponsor. A, to je sponsor. Evo telefona. Evo. Evo telefona. Halo. Halo. Zdravo. Ej, mogu dobiti upad. Da, Žika pozdravlja Lule, eto. E, hvala. Kako se ti zoveš? Nina. Aha, Nina, zdravo Nina. Nina. Nina Romić. Fina Nina, Nina. Nina, Nina. Od kud si Nina? Od zapravo tu ne zoveš, nemoj nam ne reći. Savica. Ja. Savice? Savica. Onda si osvojila. Isto, vod veselih vandala i to. Tako je. Pozdravim Lula, tako. Vod veselih vandala, da. Žik. Vidimo sutra. Pozdravlja, da, i oni isto opet pozdravlja, evo. Lula i Nina. Lula i Nina. Sa Savice, to su moji susjedi. Da, bome. Evo, vi ste osvojili upad. Joj, hvala, jeeeeee! Ej, rakiju, nemojte zaboraviti. I rakiju u ruci, da, rakiju ne smijete zaboraviti. I plečko od janjetine. Da. I bon od 200 kuna u Lidlu je. Kapus, čarate. Da. Kaj sam onda otvorila upad, jel? Da, plače. Pričat s nama ili kaj? Hoćeš nam postaviti neko nagradno pitanje? Da, daj ti njima postavi. Da, njima postavi neko pitanje. Nagradno pitanje, nagradno. Da osvojiš kartu. Za Savicu, da smiju doći. Da oni osvoje nastup, a ne da ti osvojiš kartu, kužić. Moraš im postaviti jedno nagradno pitanje da dečki stvarno osvoje nastup. U emisiji 3600 sekunde. Nagradno pitanje, ojice Kriste. Mogu pitat za neki zahtjev da otviraju neku pjesmu na koncertu, ali nemam nagradnog pitanja. Može. Ne, pa moraš. Ajde. Jel može sutra pjesmu GBA za Sick Boy? Može. Jel može? Može. Može, hvala. Hvala najljepša. Evo vidiš, što si dobila? Nina, ostani na... Dobila sam i upad i rakiju i još ću ove pjesmu. I još nam ostane na liniji da te legitimiramo. Da. Pokaži da ti skeniramo legitimaciju. Da. Ajde, Nina, ništa, Nina, kako se zove? Nina. Nina. Nina, lijep provod. Kako Nina? Uživaj. Ej, sretan dan žena.
Papaće. E pa bravo, daj se sjetio. Ej, tebi isto Papaće. Hvala, hvala. Evo, i Žiki, Žiki kaže hvala. Žiki ima crvenu kosu. Zapravo sam Žekio i čestitam. Zna on reći kako to žene pate kad farbaju glavu. Ajde, Boratić, daj sad ti u režiju. Imam dojavu ovoga da je stiglo 7 bendova. 7 polita. A to je barem onak 4 preuveličano. Da, zapravo ih je troje. 3 benda, da, ima vremena. A ništa, momci, izovu još novi bendovi, koliko vidim. Ovoga. Da. Jebim ga. Ovoga, ništa, podijelili smo 3 upada, podijelili smo sve za sutra. Pozivamo sve sutra u Mediku. Oko, okay, oko 9, kaj ja znam. Ovdje je 9, 10. Pol 10. Dođite popit nešto ispred, pa popite rakiju na ulazu. Popite unutra. Pa popite unutra, pa se odvalite toliko da ne stignete na zadnja dva benda. Da, evo, cure su došle. Žene su cure došle. Cure su došle koje danas sviraju spanku. Evo, sad ćemo mi i njih najaviti. Ja. Danas su ove cure koje su da, poslije da, nas to ide nakon, da. Pa dobro, on je malo ranije. Da. Tako, može, samo reci. Ja njima, ajde, ja njima najavi, podršku, najavi, da. Slobodno, naravno. Slobodno najavi. Evo, ove cure koje nas gledaju tu sad. Dobro. One sviraju. Čekaj da te čuju, daj ponovi. Ove cure koje nas gledaju tu sviraju danas u spanku. Sad su krenule. Okrenite se k nama. K nama. Mašite nam. Mašite nam. Ja vama najavljam koncert, a vi niš. Znači, ove cure danas sviraju u spanku. Uobražene su cure. Uobražene su. Skroz. I siromašne. Ostale su zvijezde. Više im ne trebaju siromašne najave su, na radiju. Ništa, kaj, mi idemo dalje popit nešto, jel? Tako je. A vi idemo se odjaviti. Idemo poslušati još nešto od Idolsa i od novog Abrgaza, ako je to se uploadalo, valjda je. Pa nam slijede novi gosti, ne? Dobro. Imamo hrpetinu gostiju do 8. Živjeli, vidimo se u Mediki sutra svi. Doviđenja. I nemojte zaboraviti uzeti ovaj popis. Troje ljudi za sutra. Ko je to? Neko dobio. Neko zva. Da. To smo se šalili, ljudi. To smo se zajebavali, pa 8.3. Da. Ovoga, ništa, ljudi, pozdrav. Vidimo se, Živjeli. Ajde, para ga, budi da, dobar. To je to, također. Na sebe, tako je.